Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Nemanja Oblaković, a Ivan Vidanović, astrolog, je moj današnji sagovornik i sa Ivanom ću pokušati da pređem određene teme i da pronađem odgovore na ona pitanja koja nas muče od postanka, a tiču se i naše egzistencije i uopšte našeg porekla, jer da bi čovjek mogao znati kuda ide sutra, potrebno je da zna i odakle je došao juče. Tako da ispratite ovu emisiju, možda ćete dobiti i neke odgovore u vidu geopolitičkih analiza, naravno ovaj put sa unebljenjem, zato što imam vrsnog astrologa preko puta sebe i uživajte, šta drugo da vam kažem. Eto, sada i zvanično dobro mi došao. Bolje te našao. Dosta je tema pred nama i verujem da će biti zanimljiv razgovor i na korist ljudima. Prošli smo godišnjicu jednog nemilog događaja i ti si među onim ljudima koji su sa velikom tačnošću najavili ono što još uvek traje. Da, i u tvojoj emisiji. Rekao sam da će biti 22. februara 22. na Plutonov povratak, na 27 jarca, posle 245 godina. Horoskop, znači morala je neka promena da se desi. A to je pad Amerike, je napad Rusije na Ukrajinu. Te se tu počelo da se otkriva ono sve, i Amerike, informacije itd. Tako da je to početak pada Amerike, ali možda samo Amerike, ali ne i okrutnih vladara, koji su se možda preselili na Kinu ili već možda imaju podzemni gradovi, ko zna šta još. Ima tu još jedna priča i još jedna mogućnost. Da li pad Amerike mora značiti čak i pad vladara ukoliko i ostanu na teritoriji Amerike? Pa mi koliko znamo iz istorije, ti glavni vladari, oni uvek ostaju čitavi. I ovi pozitivni i negativni. A ako znamo i ranije iz istorije onih bogova i ranije koji su bili, onda i bogovi, ovi glavni, oni kad su uhvaćeni, oni su samo prognani ili na drugu planetu i negde, pa posle nekog vremena opet su tu. A i ti negativni vladari, veliki, ili ti koji imaju moć i pozitivni, oni su isto od Boga, kao neka sanitarna služba, koja tu, recimo da gledamo Zemlju kao neki eksperiment, gde se proveravaju duše da se vide od čega su saznane, da bi se posle slale recimo u neku drugu galaksiju gde je mnogo veća odgovornost i onda oni ga šalju na Zemlju i tu na Zemlju on mora da prođe kroz razne patnje, iskušenja, ali i kroz neke dobre stvari i prevare, ne samo kao patnje ovo, nego ljubavne prevare. Ko zna, možda su čuvari i idu na neku u drugu galaksiju ili su se spremaju da budu čuvari između dve galaksije gde čovjek mora da bude i namazan i lukav i sve i da prođe i on kao mora da bude spreman. I kad je spreman, onda ga oni šalju. A isto je i druge i onda recimo kao pivo kad se proizvodi, pa se uzima pa se proverava. E tako i ovo. I onda je on napravio, Bog je napravio Zemlju i napravio i tamne vladare koji će iskušavati, napravio video igricu. I u toj video igrici ti tamni vladari što loši posao urade, mislim, po nas, oni su dobri. Mi vidimo da i oni i prolaze dobro. I dugo žive i održavaju se, funkcionišu banke. Koliko se lako gubi život u toj video igrici? Ne može da se izgubi video igrice, u tome i cela fora, zato što ti stalno ideš iz života u život. Tako da ono, u stvari, nema nekog gubitka, tako da nema, realno, kad pogledaš, nema nekog zla. Jedino je iz ovog ugla, materijalni gubitak tela i vezanosti za porodicu, za ovo, za ono, mi doživljavamo to kao loše i zato što nismo dovoljno jaki da trpimo negativne emocije. Recimo, kao dete, ti ne možeš mnogo da trpiš neku negativnu emociju, izgubiš trpljenje i ne možeš da obaviš neku stvar. A recimo, kad je čovek sazreo, onda on može i po zimi da trpi isto i hladnoću ili neku vrućinu ili da uhvati nešto vrelo, jer ima u umu neki cilj zacrtan, ima neki razlog. Tako isto i mi na nekom dubljem nivou. A isto mi je padalo na pamet, mi smo ranije, Sloveni su bili, živjeli 2000 godina u
kad je bila ona vinčarska civilizacija i onda su došli sa strane i osvojili su nas. Znači, i tu lekcija nam je falila. Lekcija lukavosti. Kao i ovi u Aboridžini. U Australiji, oni nisu mogli da ih, krili su se po nekim planinama i u pustinji, nisu mogli, bili su jake ratnici. I oni nisu mogli ništa i onda su preko njihove dece donili su im šećer. I rekli su da ono tamo imaju kod njih u tom logoru da ih drže šećer, se dobiti koliko hoćeš. I onda deca polako počela da beže ovo, ono i to su osuli. Znači, na šećer su ih dobili. A inače su ovako... A šta misliš da smo mi mogli da učinimo na kraju tih 2000 godina pa da nas ne pokore i ne ponište u velikoj meri? Kojim lukavstvom smo mogli da... Ja mislim da oni nas, oni u stvari uopšte nisu pokorili skroz. Jer mi smo još tu. Mi smo još tu još uvek i plus smo i obnovili sećanje, možda da je neka druga situacija, nikad ne bi ni obnovili, mi smo sad obnovili sećanje. Srbije. I uopšte taj Neptun kad je ušao 2012. do 2026. to je duhovna planeta, tu se videlo da je od 2012. krenulo duhovno buđenje. Bilo je pre, ali od 2012. je to maksimalno krenulo. Tako da, evo, sad učimo tu lekciju. Prevale, vidimo. Koliko nas varaju i u Rimu, i ovamo, i pogotovo Srbija. Te ovaj vladar, znači, pa ovaj. Ali ja mislim da je tu narod srpski više bitniji nego ti neki vladari, da će tu ono, kao da je jevrijska slična karma srpskog i jevrijskog, da. Stari je narod i onda je, ima veliku odgovornost, ima neka znanja i onda samim tim je i teža karma. A i dobri su, razmišljao sam u vezi genetike, kao imam dobar gen. Dobar gen je kao da voziš BMW-a, a sad je sve zavisi koja duša tu uđe. Znači, ako uđe loša duša, ona sa BMW-om ili tenkom može da napravi ogromnu štetu. A može i nešto dobro, i mi vidimo, mi imamo Srbiju ekstremno, ili su ekstremno loši, ili su ekstremno dobri. Znači, dobri su u svemu, i u lošem, i u dobrem. I u prevarama smo prvi, i u izdajama, i u junaštvu, i u nauci. U svemu, kad pogledaš. I u genetici, i u sportu. Ali isto i u prevarama. I u sportu smo prvi, pa posle sami i u sportu. Prodamo se. Jer to je, znači, dobar gen, znači, jak um, i sad sve zavisi kako će taj um da se iskoristi. Loš gen je, recimo, kao nož. On množe može da pobije dvoje, troje. Ako je dobar gen, to je, recimo, kao puško mitraljez. Ako je neka loša duša ili loša namera, može da pobije sve. Tako, mislim, ideja je što se tiče gena. Dobar je gen, dobro je vozilo, i eventualno ima i sećanje, neko iskustva i to, znači ima i mentalnu neku podršku, što je isto pamet tela, ali sad sve zavisi koja duša tu ulazi. Da li ulazi dobro, da ti imaš i među Srbima isto i loših ljudi, šta kao on je dobar gen iz srpskog roda, ovamo. Kad pričaš baš o tome koja duša ulazi, da li se često dešava da, recimo, duša koja je u prethodnom životu pripadala nekoj potpuno drugačijoj naciji, koja nema nikakve veze sa našom ili narodom, uđe u srpsko telo? Pa ja koliko sam čuo da mi moramo da prođemo sve, i da budeš Kinez, i da budeš Crnac, i siromašni Crnac, i bogati, i belac, i sve životinje, sve, i kad prođemo sve, onda izlazimo iz ovog univerzuma i ulazimo u drugi. A idemo dole, od insekata do životinja, pa onda idemo dalje, pa onda ljudski oblik, pa onda dalje kako se razvijemo, preuzijemo neke oblike u višim svetovima, anđela, pa arhanđela, pa onda idemo, pa božanstvo, pa opet izlazimo iz tog univerzuma, nosimo znanja, pa ulazimo u drugi univerzum. A univerzuma ima koliko hoćeš. Pa kao što i ovde imaš zemalja koliko hoćeš i sveta. I što imaš civilizacija. Kako je dole, tako je gore. Kako dole ima zla i nepravde, tako i gore možda ima negde. Jer ovo se gleda kao materijalni svet, kao refleksija nečega što se već desilo gore. A da li može čovek
osvestiti ta sećanja na prethodne živote. Tačnije, duša da li može biti svesna svojih ranijih reinkarnacija? Pa, to može da se vidi po... Teško može zbog prljave hrane i loše ishrane koje je već hiljadama godina. Prelazak na meso, mi znamo, mislim, ono za meso sad ne bi trebalo, ali ti znaš inače i jevrijsku istoriju, da je jevrijska istorija povezana sa svime, jeli meso, izbacili se iz kraljevstva, pili vino, vratili se opet na, mislim, nije to za džabe, to je isto i deo naše Biblije. I onda je Konstantin uveo meso, da se jede, ko ne jede meso, vrelo olovo usta. Kao proginjo je one hrišćine prve koji nisu jeli meso. Mislim, normalno je da ti ranije, kad je bilo pred 12.000 godina, kad je bilo ledeno doba, ljudi su morali da se snalazi da jedu meso, ali ne sad kad ti imaš u zimi južno voće u marketu i imaš sve. Ali ne mora, može da se jede meso i kao i ovi naši stari koji su jeli za praznike ili to. Jer na dubljem nivou, ako se pogleda, mi smo ovde na zemlji i stanovnici tih, samo jedni od stanovnika, jedna vrsta ili rasa, u životinju ono, mi njemu ne možemo da dokažemo da su one manje vredne od nas. Ili smo stavljeni u test, šta ćeš ti uraditi sa nekim koji je niži intelekt od sebe, od tebe. Ali dobro, da uzimo, znači, ali opet, tad su jeli zdravo meso i sve koliko toliko, vremenom kako ide čovjek je sve preljave i ranije su se ljudi sećali prošli život. I pojavljivali su im se i mrtvi, i ukazivali su im se i mrtvi i odmah nakon smrti kad sahrane oca, pa mu dolazi u san. Čim su krenuli radio emisije, pa onda posle televizija, pa onda je sad sve više elektrifikacija, onda ne može da se čuju. I mi, ometeni smo. U Engleskoj, Engleska je poznata po duhovima da se pojavljuju. I tamo je isto kad su bili na to mesto i tu je prestalo više, nisu mogli. Nešto su snimali, pokušavali, onda su pitali tu ženu, pa kao što su nestali to, to je pre bilo, pa kaže, nestali su čim ste, kaže, radio, čim mi je prvi ušao u kuću, kaže, oni su nestali. Jer ne možeš ti od tih vibracija, ne možeš da čuješ. A recimo, zamisli na neko mesto gde nema televizije, nema zračenja, uveče nemaš s kime, nego ispred vatre, malo popričaš sa ljudima, o prošlosti. Ti sad od filmova, recimo, koje gledaš, ne možeš ni da poslušaš, nemaš trpljenja na babu, ni da poslušaš kako je tvoj pradeda negde pobedio ovo, no, aj, babu, neću mrzme da slušam i to. Kao ne je video igrice i to. Znači, mi smo mogli to, ali zbog hrane, zračenja, pogotovo u zadnjih 200 godina, mi ne možemo. Ali opet možeš kroz to šta radiš, gledaš veštine, a ako znam da crtam, ja znam da crtam i ono, znači ja sam u prošlom životu bio umetnik. A to isto sve može da se vidi iz u astrologiji. Ali nije ni bitno toliko da znaš. Jer ljudi se vežu i ti recimo, svako je izgubio nekog dobrog, nekog dragog u ovom životu. I sad zamisli ti kad bi se setio da si imao oca i majka i u prošlom i da si ih sve izgubio i još ako je nešto bilo po pretprošlom, pa kako bi ti mogao podneseš taj teret? Nisi spreman. To bi bilo suviše jako opterećenje i ne bi mogao, ono, bio bi u stresu, traumu. A i recimo kako bi neko iz Jupitera, planete Jupiter, ili sasvim nekog drugog dela solarnog sistema, on dolazi na Zemlju. I on sad kad bi došao kao odrastao čovjek, on se ne bi snašao. Nego je sasvim logika zdravog razuma. Ti se rađaš u telu, na Zemlji, polako kako rasteš, prilagođava ti se um, učiš taj jezik, stičeš navike i onda posle dva brata su u istoj porodici, ali različita. Znaš da mi često čujemo i kako duša bira telo u koje će se ići. Da li po tebi ima istina u tome? To je ipak, to je malo pod znakom pitanja. Jer ja sam išao dublje u to i ti zakoni i to sve, da je to, da li duša bira, da li ona je izmanipulirana da bira ili ne. Jer ti kad pogledaš po Carlos Castanedi, isto da postoje grabljivci koji su došli iz dubine univerzuma i oni su se nakačili, jedu nam energiju, ostavljaju
energija bi trebala bude puno svetlosno jaje, a mi imamo samo pri dnu, dovoljno da preživimo. Inače bi imali puni potencijal. I sad, mi tu vezani smo i imamo njihov um, koji je plašljiv, ugradili su nam njihov um. Ili taj ego lažni, učinjen su u školi, i sad ti i nakon smrti tebi ostaje i tvoj um, i tvoj lažni ego, i ta neka inteligencija, valjda više delova tog, i duša koja je ono. Znači, iz više delova ima toga. I, znači, kad dođe tamo, te čekaju neki drugi entiteti koji su, koji isto mogu da lupe porez duplo veći nego što ti plaćaš, kao i ovde što ti lupaju, kao po zakonu, sve, on ti lupi i ovaj porez, pa još porez na porez i sve. I onda one koji se buni, neću da platim struju, on ne plati, on ima oproste dug, a neko još hoće da plati i za njega. E, tako i ljudi. Ako si ti visoke svesti, onda tebi gora oni ne mogu ništa, jer te jednostavno ne mogu, ti prođeš, odeš na više nivoa. A ako si niže svesti, oni te uhvate opet na neku tvoju krivicu, jer vidiš šta si radio, jer ćeš da ti pustimo na projektoru, i opet te vraćaju, a u stvari, ti kad pogledaš vraćanje karme samo po sebi, da neko nekog mora da ubije, onda opet i taj pravi karma. Znači, ako je tebe karma da te stradaš, onda to ti ljudi što su uradili, onda, znači, to je priča bez kraja. Da, začarani krug. Začarani krug. Nego je istina tu negde između. To je zanimljivo stanovište što si rekao, kako je to naplaćivanje i oduzimanje života zapravo prenosi teret na onog počinioca, a ako gledamo po samoj Bibliji, to i jeste, ne možemo reći prvi, ali eto, prvi ljudski greh. Prvi je naravno ubiranje ploda sa zabranjenog drveta, ali onaj prvi greh koji nama nekako ostaje urezan u vidu je zapravo bratoubistvo. Pa znaš kako, ti imaš i po toj religiji, pogotovo te Abrahamove religije, judeizem, hrišćanstvo i to, ti imaš religije, recimo ako gledaš sa višeg nivoa, vanzemaljci koji su došli tu, recimo iz Nibiru planete, i treba im zlata zbog njihove atmosfere, ne mogu da dišu ili već sve, i oni su tu našli planetu, da iskopavaju zlato i druge plemenite metale, i onda njima su trebali i robovi, ali im nisu trebali robovi koji će da skaču sa zgrada i da se buni i sve, nego su morali da ih programiraju. Da oni nekako ono moraju da im daju nešto da bi oni prihvatili tu neku grešnost i nadu. I ne smiju ni da se ubiju, ne smiješ ni samoubistvo da urediš, da se spasiš recimo od crnčenja u rudniku ili svega, jer šta će i mrtav radnik. Podaj carevo carevu. Znači, istina je negde između. Isus Hrist, kako je pričao, ne poklapa se po ponašanjima religijskih vođa. Znači, ja mislim da bi ljudi trebalo da čitaju Bibliju malo više Isusa Hrista i da tome razmišljaju, a da malo manje pitaju druge šta oni misle, pa da tumače, nego da on sam dođe do... Ali to je već malo složenija tema. Da se vratim onda na jednu drugu temu. Ti si čovjek koji je dosta puta govorio i o samim vanzemaljcima, i sada smo imali taj zanimljiv događaj u Americi, gde kao da je američka vlast prvi put prihvatila to kao realnu mogućnost, a znamo kakav je scenariju bio vezano za Roswell. Dva potpuno drugačija pristup. Da, ali to i ne znam kako su priznali. Znam da su nešto polako počeli, kao uskoro ćemo objaviti, to je bilo još ranije malo. Da, još pre godinu i više. I najavljeno na evo kao uskoro će i to, pa opet ništa. I sad ne znam šta je bilo. Pa bilo iz ove, da li oni kažu da su možda kineski špijunski baloni, ali sa druge strane što su bili 5 dana na nebu Amerike. U svim medijima na teritoriji Amerike su ih baš naslovljavali kao NLO-e, kao neidentifikovane leteće objekte. Pa znaš kako kažu, ako mi sretnemo vanzemaljce, onda bolje da ih ne sretnemo, jer mi srećemo vanzemaljce samo na našem nivou.
ti možeš da samo na tvoje vibracije, ne možeš ti sad da ideš na drugu stanicu ako si u ovoj radiostanici. Pa sad ti vidi kakvi smo mi, prema svojoj porodici i ukućenima i već sve, pa onda gledaj kakvi smo prema životinjama. I onda kao gledaj on. Nego ja mislim da Amerikanci tu hoće da se opravdaju da kao sad malo vanzemaljci, pošto ne znaju sve ili neće da priznaju da su im Kinezi ušli u teritoriju ili da imaju bolju tehnologiju, pa onda kao daj bolje i vanzemaljci nego to. Jer oni uzeše silne pare ljudima za let na Mars i sve, a oni su u stvari po mom, oni su te pare iskoristili za naoružanje i za pravljanje podvodnih gradova i oni su... Oni može sad atomska bomba da eksplodira, ono šta ih briga. Pa to su uradili za vreme Atlantide. Najbogatiji oni su brodovima se sklonili, potopila se Atlantide i otišli su jedni u Egipat, jedni majanska civilizacija, slične piramide napravili vremenom kako se to pravilo, jedni u Indiju ili već, ista astrologija, slično. Sve tu su osnovale neka svoja carstva, to se vremenom pokvarilo, nasledstvo, izbrisali su, ali oni su ostavili tad neka znanja. I opet su ostavili istoriju, ojačali, i još im znaju za faraoni tajno znanje, sačuvali su telo što je više sačuvano, onda duh je vezan za telo i onda lakše može da se vrati. Zato Indiji spaljuju telo da bi se što pre otišlo. A oni su već imaju tehnologiju da se on ponovo rodi. Ti sad pomenuo Atlantidu i sa dosta ljudi sam razgovarao o samom uništenju Atlantide. Ima i tu nekih nedoumica, pitaću te za to, ali ono što često ostaje u senci jeste kako je Atlantida uopšte naseljena i ko je naselio Atlantidu. Mi zovemo Atlantiđani, ali odakle su Atlantiđani? Da. To je sad ono pitanje možda ko je naselio da su oni došli s drugih planeta, ali po astrologiji mi smo došli sa drugih planeta i sazvežđa Strelca. I mi smo ovde došli na Zemlju i da donesemo nebo na Zemlju. A to ima i logike, znači mi smo se rodili i sad da li su nas genetički napravio je Bog takva tela koja su zemljana, slični smo kao životinje, imamo noge i ruke, ali imamo i taj duh može da se spusti i naša uloga je tu da mi širimo to, a međutim vremenom se to pokvarilo. I sad Atlantide, ovi vanzemaljci, da li su vanzemaljci došli, doneli, ali ne mogu sigurno na ono da. Nisam to proučavao toliko da znam šta je bilo pre Atlantide. Uz Atlantidu, i to ti je dobro poznat, uvek se veže priča i o samoj Lemuriji. I odnosu Atlantide i Lemurije i onda imaju dve teorije koje onako i ne korespondiraju međusobno. Jedna je da su i Atlantide i Lemurija nestale u zajedničkom ratu, a druga je da je Atlantida prvo porazila Lemuriju, ali je i sama degradirana pa i nakon toga nestala. Lemurija, a moguće da je Lemurija bila malo posle, da je to kao taj matrijarhat bio, kad su žene bile, Lemurija, gde su i žene bile moćnije. Pa možda ovamo kad se uništila Atlantida, pa je Lemurija i taj deo malo se razvio. Neko vreme, pa su opet ove posle prevladale. Moguće i to, a moguće da je u isto vreme Lemurija. Ali ja koliko sam tu informisan, entiteti iz astrala su se umešali i inače ti reptili i ti vanzemaljci, oni su hteli da preuzmu Atlantidu i tu civilizaciju, to je ljudska civilizacija. I onda su rekli, nećemo to da urodimo, nego ćemo da se uđemo u njihove redove. Da ih zbunimo, da se one same između sebe pobije. A i ti, realno, kad pogledaš, svaka priča imaš Atlantida, je bila pre 12.500 godine i pravi se civilizacija, dolazi do nekog vrhunca, gde je vrhunac ljudi za proveru. Da li će da naprave besmrtno telo, što je pogrešan put, a uvek idu na to, to su u Atlantidi išli, da naprave telo koje će da živi 20.000 godina i više, da je obnavljaju telo, da produžavaju, ali ne pravi kontakt sa Bogom. A to je i sad isto se ponavlja ta priča. Znači ide se, sve se isprogramira da se civilizacija dođe do vrha, da se toliko razvije tehnologija i onda se ljudi stavljaju pred izbor
šta će da odluči, a veliko iskušenje da li će da se okrenu besmrtnosti tela ili će da se okrenu na duhovni put. A i sad se isto ponavlja. Znači, samo se ruši civilizacija pa ponovo, pa se ruši pa ponovo, a uvek je ista priča. Da li ćeš ovaj izbor ili onaj izbor? Da, pomenuo. Znači, nije bitno ova Atlantida je... Isto se dešava. Evo, sad se isto dešava Atlanta. Pre su bili u Atlantidi, oni su ojačali, onda su tu pronašli još neke ljude, pa su išli u Lemuriju i na sastanak ovi su izvali i rekli su, tu su se pojavili još neki ljudi, da li s druge planete, da ih prihvatimo, da pustimo da se polako priviknu, ili šta će mi, oni kao, ne, nećemo da ih pustimo, nego odmah ono kao idemo po našim zakonima i sve. I onda li mi kaže, to ne može da prihvatimo, kaže, a onda rat, i onda su oni uništili Lemuriju i ovo, i onda su se na kraju između sebe uništili, kao recimo da sad, a Atlantski savez i Amerika i Evropa, metaforički, ajde recimo da uništi i Rusiju i Indiju i sve, i onda oni ovladaju svetom, i onda posle Evropa i Amerika između sebe se pobiju. I onda je kraj, pa onda posle sledeća generacija je opet civilizacija raste, ali opet na nižem nivou gde će ljudi živjeti 50 godina. Pa se to opet ruši, pa onda se dešava civilizacija gde opet ide rast, ali ljudi žive po 25 godina, već 12-9 godina će imati deće, jesti će jedne druge, duhovnost će skroz nestati i onda će se pojaviti Haroman ili čovek na belom konju, to neko božanstvo koje će svima odrubiti glave. A ti po tim starim tekstu ima direktan kontakt sa Bogom, da li to on ubio ili šta god ti uradio, ti postaješ Bog. Ili ako si u direktnom kontaktu sa zlom, jer ti ako je nešto direktno, ako imaš kontakt, nema, ti si to. I zato i ono, kad neko priča sa Bogom, on postaje besmrtan ili već. Pogotovo ako ga dotakne ili ako ga ubije. A inače i po hrišćanstvu, to sam našao podudarnost i sa starim ovim, i sa džihad, sveti rat, i sa hinduističkim vedskim civilizacijama, gde ako ideš u borbu, da braniš ili svoju državu ili sve, i ako poginješ u ratu, ideš u raj. Bog ti je oprašta. A i po hrišćanstvu, ako te neko sad ubije koliko god si zao, ili već ti si na neki način spašen jer si bio žrtva. Sad ima i tu malo tih, ali u principu sve se poklapa. Sve religije, kad sam pogledao, neke suštine se poklapaju. Znači, nije ni da je hrišćanstvo iskvareno, nego su istvareni ti običaje vremenom koji su malo, ili su ljudi više uzeli taj stereotip, gde su više obratili pažnju na običaje, a malo manje na suštinu. Da, nama suština često izmiče. Inače, rekao si i to da su ljudi sa Atlantide naselili i današnji Egipat. Da li onda u Egiptu, pošto znamo za taj period faraona, zapravo bio preslikan lanac komande kao na Atlantidi? Verovatno jeste, jer isto su bili veliki sveštenici, isto je bio i jedan faraon, doneli su i tu magiju, sad mi gledamo Egipat, pa iz onih filmova kao primitivno su, oni kad su pravili one piramide, imali su i one brodove, oni su i tehnologiju poneli sa sobom, pa to je jedno vreme bilo. To je bilo i vimane. U indijskom periodu leteće. Oni su čak imali leteće gradove iznad zemlje. Kao ono, avatar pa ono, to nije ništa izmišljeno, to je sve postoji. Pa Nikola Tesla je samo ono napravio ono protiv gravitacije. Pa da, bile su čak i one slike u Berlinu letećih vimana, baš tokom Drugog svjetskog rata. Da su i tad, da je tačnije Hitler pokušao da obnovi neke od tih tehnologija. Da li Hitler pokušao da obnovi? Moguće da je pokušao, ali ne znam, ja mislim da je Hitler sam neki scenarij tu napravljen. Da je već napravljeno. Da je stvarno Hitler, i to ne bi se mi tako izvukli, da je rat trajao 4 godine i da je sve to tako bilo. Da je bilo ono da se gleda na te po teoriji slučajnosti i neke. Nego se vidi da je to namešteno, švajcarska zemlja, tu slobodna, pozemljivo i Hitleru i ovom i onom. Ja pa mislim da je po meni kao nema svesti ljudi, glupost, ljudi još uvek ne razmišljaju.
nisu, ne, on ne razmišlja, nije palo ljudi na pamet kao Nibirški sud, kao pa što bi sudili Hitlera i ovo, što ne osudimo ovo što je pozemljivo pare Hitleru i ovo. Što si mu pozemljivo pare? Kao pa on je, ja sam mislio da on čini dobro nešto. Pa u Nimbergu čak i nije osuđeno da nešto previše tih nacista. Nije, malo su osudili par njih, ovi drugi su rekli mi smo radili svoj posao. I inače su ti SS oficiri bili najviše cenjeni, kasnije su zapošljavani i svuda u Nemačkoj, kasnije vremeno kako je išlo i čak i među narodom. Kad se prijaviš, ako si radio bio pre SS oficer, odmah se zna da si odgovoran, da ovo, da ono, kao odmah kao ga zapošljava. Da kada misliš da će ovaj sukob u Ukrajini trajati? Tačnije, da li će se to uopšte završiti ili će samo preliti po čitavom svetu? Pa, ja mislim da će tu, tu možda da se desi, evo ja sam zapisao nešto, sam gledao, a recimo najgori period neki koji bi mogao da se desi je kad Jupiter dođe na 26 bika na Algo. To je najopasnija zvezda, odrubljena ženska glava, Meduza. A inače, na tom je bio severni mesec čvor, zmajeva glava, inače koji ide, on je bio na 26 bika kad je izbio sad ovaj rat. I sad, a sad Uran dolazi na 26 bika. I to ide više puta. Tako da tada ako bude, a to može da bude, dolazi na 26 bika 24. jula 2024. Pa onda zaokreće na 27 bika, pa se retrogarno vraća i retrogarno opet 24. oktobra 24. godine. Znači sledeće godine. Pa onda ide, vraća se unazad, pa opet dominantno, znači tri puta opet dolazi, 28.4.2025. Znači to će biti kritični period, tad može da bude atomska bomba, ali ne verujem da će to uticati na celo čovečanstvo, nego negde može malo čisto da bude. A onda će tu posle toga verovatno opet nešto da se dogovore, a opet će da bude isto kao... Neće ovaj rat i ovo da se završi ovako brzo, ovo će trajati. Ja mislim da će sad krenuti pobune, Pluton ulazi u Vodoliju i narednih 20 godina kreće u ljudskom znaku. Pluton je planeta moći, bio je u Jarcu od 2008. do sad. Jarac je simbol vlada, država, tu je bila moć koncentrisana. I na kraju kako je išlo kad je u konjukciji sa Saturnom vladar, to je bilo koncentracija, kada je bila korona, koncentracija moći. Skroz. I vidimo da su se tad podelile sile. Sve je postalo ekstremno. Opet se vratilo. Rusija je ovo, odvajaju se. Sad prelazi u ljudstvo, u Vodoliju, ljudski znak. Znači ovdje će biti borba na internetu, grupe ljudi, pobune po gradovima, udruženja, rušenje političkih partija i sistema kako se do sad glasalo, sasvim otvaranje nekih drugih političkih partija, bit će i horde plaćenih ubica ili bilih opasnih ljudi, sve zavisi u kojim državama. A i vidim ovde da je Saturn konjukcija Neptun na 00 ovna, 14.2.2026. Turci ulaze u Nemačku. Ili Islam. Ili tamo će da se započne rat. Da li postoji... Tamo gde su se započneli rat, tu, mislim, ne mora da znači. Ali se vidi Nemačka, je ovon u horoskopu, i velika konjukcija Saturna i Neptuna, dve ono opasne planete, još u ovom. A zna se da je Neptun religijski početak religijskih ratova, skroz će biti, to je 26. godine, ali to nije daleko toliko. Da li postoji mogućnost da dođe do eskalacije sukoba između Turske i Grčke? Ne. Mislim, to nisam toliko gledao, ali ne verujem da će to doći do sukoba toliko. Pre može da dođe do sukoba kao što ovaj kaže, Rusije i Italije. Rusije i Italije? Da, po kremenskom proročanstvu.
To mi je zapalo da je on baš pomenuo da će biti italijanski čelične ptice i ruske. Zašto je to spomenuo? I na našem, kod nas na teritoriji neće ništa da bude, a i sve po svemu sudeći kakva nam je neka politička situacija u zemlji, povuci, potegni, ovamo smo, na kraju to može da ispadne i dobro. Pustili smo i Kineze, i ove, i one, svima smo popustili, svima učinili, nemaju zašto da nas uhvate za rep. I onda ništa, to bit će iznad glava. Možda će iz Italije NATO da lete avioni, iz Bugarske možda neće moći da dopreme jer ipak malo blizu, možda će baš negde iz Italije i tu će da idu italijanskim, ne znam zašto je on rekao italijanski. Možda verovatno zato što je sa te strane dolaze i ruski, koji će se boriti iznad naših glava i padat će upaljeni leševi, će padati dole, a iznad nas bit će buka, ali kod nas. A pogodio je za Sokoćela, pogodio je ovo, jedino ovo sad Srbi pod jednu šlijevu, to sad. Ne, malo, ne, Srba pod jednu šlijevu, ali moguće da je to ono kad je gledao sve šta je bilo pod Srbijem ranije i kad gleda kako je Srbija, ti kad pogledaš pravi Srbi, sad i možda se skupi pod jednu šlijevu. Da. Znači, to je više metaforično. Ja mislim da će biti pobuna ovde, ja mislim da je ovaj rat koji se ovde uzeli su tenkove, to je sve pravo oružje, prava atomska bomba, to je ovo. Kamera. TV kamera, televizijska kamera, medije, to je prava atomska bomba i to je pravo oružje. Jer to je uglavnom, kao medijski. Uvijek sam se pitao za Rusiju što malo nešto ne preduzmu što se tiče medijskog reklamiranja. Jer ove mogu ako ih umu, ako ubede ljude, Rusi tu ništa ne preduzimaju što se tiče toga. Ili bar mi ne vidimo, možda preduzimaju. Dobro, RT, ono kad, je bilo, kad su bili izbori, Trump i ovo, tu su malo učestvovali, skidem kapu, malo su tu počeli da utiču, doveli su ove, iznajmili novinare koji pričaju engleski dobro, i, ali nešto su mi posle stali s tim. Dobro, ono je ubacio malo i dalje, ali nisam ja možda ni pratio. Ne znam, da li si ti pratio tu rusku televiziju i to, ali slabiji su mi mnogo od... Jesu. Propaganda im nije baš najbolja strana. Da. I ne mešaju se u spoljašnje situacije zemlje i mnoge zemlje ostavljaju na milost i nemilost. I o tome ćemo... A Amerikanci se mešaju. Imali smo taj slučaj u Jermeniji, da su mnogi očekivali da se Rusi umešaju, ali je izostala reakcija. Izostala je, imao prijateljicu iz Jermenije koja mi je isto pričala tu celu priču i sve, i tad su bili, kod njih si bila ružičasta revolucija. Kad je to bilo? 2018. ja mislim. Imali smo i u toku prošle godine isto da je Azerbejdžan opet ušao u teritoriju Jermenije, da. Ali mi smo protiv, otišli smo, oni su isto okrenuli se Americi. Jer to je isto Soroševo malo bilo. Ona mi kaže, nije, ali kao posle kad sam ja malo objasnio, kaže da znaš da si upravo. Jer oni su imali ružičastu revoluciju, oni su bili vezani za Rusima, imali su od Rusije podršku. Međutim, isto je Azerbejdžan, pričala mi drugarica da je Azerbejdžan, on ima neke sirovine i oni razvijaju rusko-islamsko prijateljstvo kao pravoslavni ovi i oni po Kuranu, ono okrenuću se protiv onih i onda malo i njih sponzorišu da bi privuku. Jer on ako bi se sad okrenuo protiv Azerbejdžana zbog male ove zemlje, onda bi izgubio mnogo više, kasnije pomoć od Kadira, od ovih drugih muslimanskih zemalja, a Jermenija nije stradala, malo stradale su neke, ali ipak ih je zaštitio Putin. Ali im je i dao lekciju, vodite računa, imali ste revoluciju, oni su se šetali po ulicama, pa nisu dali da prođu i onda su kao borili vlast i došla je druga vlast, a zna se da je dijaspora iz Jermenije, u Jermenci, oni su izuzetno inteligentni, svuda su po zapadu. A sad kad si već rekao tu reč zapad, očekuješ li Bajdena još jedan ciklus ili još jedan predsednički mandat na toj funkciji, kakve su šanse da se Trump opet vrati? Ne znam, ja mislim da bi, ja sve mislim da, po nekom mom mišljenju, ja mislim da bi ovaj Trump trebalo da se vrati. Da je velika mogućnost da se vrati. Ali sad, da li će se vratiti Trump ili će on ipak postaviti nekog svog, ja mislim da će on postaviti nekog svog čoveka. A da će on tu biti kao podrška.
da bi malo ono prihvatio, jer ono ima mnogo ovih koji su sirovi mi je, putovao sam po inostranstvu, jednostavno objašnjavao sam se, trepirao sam s ljudima, jednostavno ne mogu da ga smisle, a ovako su okej ljudi, mnogo su isprogramirani, pogotovo ženski svet i to. Ovaj je obećao, znaš da su svi u Americi, ja sam to isto gledao, film Zavera visokog obrazovanja, da su svim studentima dali kredite po 100.000 do 150.000 dolara. Da, s tako da, i zarobljavaju, da. I upisali su se i ko su hteli i ne hteli, kupovali su apartmane, potrošili kredit, nisu ni išli na fakultet. I onda je on rekao, svi, ako ja pobedim, oprostit ću svima kredit. Znači, oprostit ću im 150 koji bi vraćali 10-15 godina. A i dosta studenta, tih i tih mlađih ljudi su bitni, jer cela civilizacija i sve što ide, ide na mlađima. I on ih i tu dobije. Ali i Trump, ako dođe na vlast, to može malo da utiče, ali opet neće da utiče toliko. Pitanje ovde u Srbiji, šta će da se desi kod nas, ali ovde kod nas u Srbiji ne valja, zato što je ono širenje nemorala na Beograd, on celom Balkanu truje. I velike verovatnoće može da budu u opasnosti Beograda. Vidiš da je inače, ljudi mi se žale da su umorni, da nemaju energije, da nemaju fokus. Masno mi se žale ljudi, bolesni. Pa Beograd je inače kroz istoriju grad koji je najviše puta uništavan. Beograd. Loša karma. Kad je pravljen grad, tad loša karma. Kad pogledaš isto i Srbi, mi isto, gde je najjača mržnja, to je ovaj, među srpskim narodima, ti kad pogledaš, to je sve isti narod u Jugoslaviji bio. Znači, to je isti gen. Znači, dok se mi tu ne pomirimo, dok se tu ne nađe neki zajednički jezik, neki baš vidljivi pomak, male su šanse da će nešto nama da se desi loše. Čak možda je i bolje što su se ljudi malo ovako smirili, neaktivni u smislu, kao malo su se smirili i sve da se opet ne opecaju, jer nisu se probudili svi. Nego daj bolje da mi sačekamo pobune i ovih drugih među većim gradovima, revolucije preko interneta i informacije, jer ovo je mentalni rat, mentalna borba. A možda i zemljotres isto da budu. Jer, palo mi je na pamet, Pluton je bio na 29. stepenu Jarca kad se desio zemljotres u Turskoj. Bez obzira da li on lažan ili pravi. Gleda se šta se desi. Samo što nije ušao u vodolje. A Pluton, jedan stepen, kad dođe do vodolje, 29. stepen Jarca, znači on već najavljuje, već je delimično i ušao u taj stepen. Znači, nije još ni ušao u vodolje, on je već najavio otprilike šta će da se desi. I onda sad kad uđe u vodoliju, to može da budu baš udari sudbine. Da li za nekog dobrih, za nekog loši. I to može da se desi, da u narednih 20 godina da budu udari sudbine i udari sudbine, znači i to može da budu za loše ljude loši udari sudbine, a za dobre maler i sreća, kako se kaže. Jer to je vodolija, to je 11. kuća, to je loši i dobri udari sudbine. Opasne oluje mogu da se dese. Kad kažeš opasne oluje, da li misliš na nevremena ili na uticaj sunca, na solarne oluje? Pa, znaš kako, ja mislim na sve te oluje koje se prave, to je po ovoj dublje kad se gleda, to su u starim tekstovima opisivali da ima bog vetra koji baca pa upravlja vetrom, pa bog ovog, pa bog zemljotresa. Znači, kad malo provedeš sad neko ko ima harp, koji je na nekom svemirskom brodu, koji je više inteligencije. Meni je uvijek bilo neobično da zemljotresi, uopšte zemlje je savršena, što bi zemlja uopšte imala neke zemljotrese? Zašto bi se oni dešavali? Nego je to sve neka posledica nekih dole u zemlji, isto ima civilizacija koja žive, i ko zna šta se desilo, pa je izbilo, ili su ljudi sami izazvali zemljotres, inače zemljotres sam po sebi, po meni je mala verovatnoć. Kad kažeš da ima civilizacija dole, o tome je, recimo, više puta mi je govorio Goran Mitić kada smo
razgovarali. Da. Imaju čak i onaj Vernov roman Put u središte zemlje. Na kom konceptu zamišljaš da ona funkcioniše? Meni se sve čini, sve mi je više deluje da, recimo, kad bi gledali da je ravna zemlja. Ili da je kao cvet i onda kad, lakše može da se gleda. Gleda se kako se ide dole, tu su donji svetovi ispod zemlje. Ima više nivoa. I tu žive biće koje imaju veštačko svetlo. A u sredini postoji neko veštačko sunce. Koje svetli. Koje se pojavljaju kod Jules Verne. Samo što je on opisao kao neke, on došao možda u neki deo zemlje gde su malo normalni ljudi, ali po meni to utrubi zemlje su malo negativnije sile. Jer je ispod zemlje po astrologiji vlada Pluton, bog Had, bog paklenih svetova i toga, na zemlji vlada Jupiter i na nebu, a na morima vlada Neptun. Neptun je isto malefičan, Pluton znamo po sebi da je isto malefičan i ovaj Jupiter je jedino što je pozitivno. Znači, dosta je negativne stvari i utice. Kad se ide na dole, a i po vedama su donjih svetova, ima sedam glavnih donjih svetova, paklenih regiona, ima podpaklenih između sebe, ili planetarnih nivoa, može da se kaže, pa je zemlja na sredini, i onda posle gore ima isto još nivoa. Sad to može da bude i planetarni nivo, da to ne bude ravna zemlja, nego da budu galaksije, univerzum, ali kažu da je samo univerzum kao jaje. Ti kad pogledaš jaje i zemlje, kao jaje. Ko je beskren, nije beskren, nego je ogroman, a iza tog univerzuma opet ima drugih univerzuma. Po vedskom, Bog Višnu, on pravi brahmane, živa bića, a ti brahmani, oni sami naprave svoj univerzum i dalje ima svoj vek trajanja, posle se on vraća kod Višnja, a Višnja on pravi brahmani, a oni prave svako svoj univerzum. Tako da je potom naš tvorac Bog Brahman, koji je stvorio ovaj univerzum, a njega je stvorio Višnja. Da li ima neko objašnjenje koji je stvorio Višnja? Zato to je što kao nesvatljivo, ne može da kao postoji od uvek, nego mi ljudski um ne može da pošto misli da imamo početak i kraj, ne možemo, jer mi imamo početak i kraj, ne možemo da shvatimo. Kao ne može da se, nepojmljivo je. Pa ti kad gledaš isto i ima ova galaksija. Pa smo mi ne u centru galaksije, nego skroz na kraju, znači mi se tek razvijemo. A koliko ima galaksije još? Pa je to u jednom svemiru. Koliko milijona ili već galaksije ili ne znam, ja što nisu, kvazara ili šta sve nismo otkriti, univerzum. I sad i to je jedan univerzum, a ima i koliko drugih univerzuma. I taj vrhovni bog, pa da li će on da ulazi da kontroliše to? Ne, on ima svoje agente. Polo bogove, četvrtine bogove ili već neke agente koji su s njimi koji obavljaju. I to postavlja ih po galaksijama. Ne po galaksijama, nego po univerzumima. Pa ti njegovi agenti, Brahman, recimo, koji je napravio, on ima svoje agente koji dobro. Kao što je predsjednik Republika, ako neko ukrade čokoladu u prodavnici, ne zove Vučića i žale se za njegov greh, nego se ima tamo gde je zgrešio, tu kod nekog policajca ili ovo ono i tu se reši ili u školi kazne ovo ono, dobije ocene iz vladanja i završe posao. Nemrtvenici imaju tako. Tako i mi ljudi da je to vrhovno Boga i on je za nas nesvatljiv. Ne možemo da ga pojmimo. Ovim umom, verovatno, gde smo ovde u ovom zgusnutom, pa ne možemo, a inače smo mi deo njega. Pa onda u galaksiji, pa toj galaksiji imaš koliko sunčevih sistema, gde ju svude ima, pa ovaj sunčev sistem, tu su isto agenti dodeljeni ti i ti, koji imaju neke funkcije i imaju i nekada urade dobro posao, nekada ne urade dobro posao. Znači oni mogu da greše, nisu nepogrešeni? Ne, mogu i da propuštaju. Recimo, neko je zgrešio i ide negde u pakleni region, ali ti ako imaš dobru vezu ili znaš tog Boga ili si mantro ili si molio, klanjao su mu se sve vreme, tamo ono počasti, radio svaki polubog, on ima isto ego i drago mu je da ga neko ceni. Onda on može da utiče na tebe, pošto on upravlja tim zatvorom, da ti izvuče iz zatvora i da te odvede u raj, preko veze.
jer si se opet molio, opet si nešto radio. I onda imaš te remedijalne mere gde oni mantraju ili sve imaš i kod nas, nek se sveti ime tvoje, prvo. Znači, ipak spominjati Božjevo ime, ceniti ga, Božje ime, dozivati ga, jer samim vibriranjem, to je vibracijom ti i onda ti Bog pomogne. Kao i u hinduizmu Krišna koji je rekao, samo se molite, radite, ne mora da radite strogosti i nakon smrti šta god vam se desilo, ja ću odmah da vas spasim i vodim direktno, ali samo vas. A ove drugi, gde ste zaslužili. A ima i ovi drugi koji ne moraju da mi se moliš, ili moraš da radiš neke strogosti, ili već sve, ili moraš da izgineš, ili moraš ne znam koliko života da prođeš. A imaš i prečice, kao što i ovde imaš prečice. Možeš da ovo, ali ako znaš neku vezu, zamoliš nekog, ukažeš mu čast, onda te on preko veze odvede u Beograd, dobiješ posao ili... Jer zašto bi ovde bilo drugačije nego gore? I ima u galaksiji, kaže se, nije bilo uvek tama i ovo, nego je bilo vremena kad je vladala tama, pa kad je vladalo svetlo, pa... Znači, nije bilo non-stop svetlo, bilo je vladavina tame i ti kad gledaš logikom zdravog razuma šta se dešava ovde. A i sve je isto lako rešenje, ljudi lako mogu da se okupe, nego gubi se ne... Neće ljudi razmišljati, ljudi su usmjereni na zabavu, to je najviše. Zabava i vjerovatno i ovo, da postoji samo jedan život i sve, i onda kao daj da živim dok ne mogu. Kako ti se recimo čine te priče o susretu određenih ljudi upravo sa podzemnim civilizacijama? Pa ima onaj zapis admirala Birda. Pa šta je on tu u tim podzemnim civilizacijama, ne znam šta je on konkretno od njih dobio, kao da li neku informaciju ili to. Pa kaže da je video džinovska stvorenja i da su oni mogli da kontrolišu njegov avion, da su ga oni prizemljili. Ali pričaju nešto s njima ili? Pa više putem telepatije. Pa su mu rekli nešto? Pa izdali su upozorenje zbog, recimo, dešavanja, igranja sa nuklearnim oružjem i tim stvarima. To je, mene čini mi se sve izmišljeno malo. Ma šta? Jer mi nije realna priča, kao priča Rozber, recimo. Ja sam ono na engleskom, ono jako mi je bilo teško da ono, ali sam toliko mi je bilo zanimljivo da sam ja ono morao ono da se fokusiram da nekako, da razumem taj engleski. Pa je toliko informacija ima i da i na jednoj planeti prave i ovo, i toliko je ono da, što se opet poklapa sa ovim nekim, astrološkim i vedskim. Da je već sve rečeno i već je sve određeno šta će se i desiti, ali se dešava u nekim ciklusima. Evo je sad Saturn ulazi u ribe. A Saturn kad uđe u ribe, to može da bude i duhovno čišćenje, znači i u crkvi da se pokaže, da se preljavšine, da se iznesu. Onda, pošto je Rim, Rim je isto simbol hrišćanstva, isto simbol religije i tu isto može da dođe do čišćenja. A isto može na kolektivnom nivou Jupiteru, Saturnu ribama na kolektivnom nivou, a probleme koji su se duže vremena sakrivali ispod tepiha, sad izlaze na površinu. Poslednjih 30 godina, recimo. Znači, bio je 30 godina, pa je sad opet došao. A setimo se šta je bilo pre 30 godina, otprilike. Taman, ovo što je bili ovi ratovi, ono izlazilo problem na površinu. Samo što je bilo opet čišćenje, pa se tu pojavila crkva kod nas. A kod ovih je bilo čišćenje. A da li će sada pojaviti neki faktor koji može dobro da utiče na situaciju na Kosovo i Metohiji? To je malo osetljiva tema Kosova i Metohija. Malo je tu osetljiva tema. Nezgodno o tome pričati. Jer ne zna se ni situacija, ne mogu ni ja tu da sudim, jer je, ne znaš kakve su prave informacije. Šta se tu dešava. Ali ja mislim da uopšte u ovom regionu oko Kosova i oko Srbije, da tu uopšte neće biti ratova. Da neće kod nas biti ratova. Jer kod nas već nema razloga da bude rat. Nema razloga jer ono nas već ono može da nam rade šta hoćeš. Evo i predsednik, vidiš, ono sam tvrdi da ne može boriti se sa njima.
Čak i predsjednik zemlje pa priča da ono da utice stranih sile i ovo ono. Šta ćeš onda, to je ono najjača potvrda. Samo na neki normalan način da objasni ljudima. Kao ne možemo ovo, ovi sa ovih strana, sa ovih strana. I onda možda najbolje tu da se primirimo, da sačekamo šta će da bude. Jer dosta smo mi krvavili. A je opametio se narod, vidiš i ovo kao neće, ne može ovde, ovde mislim da će nas, sume, možda ovo što je bila već ovo, ove ratovi, da je to nas spaslo, da će nas spasiti. Može da bude, ne može da bude gore nego što je bilo 90-ih. Pa smo preživjeli. To sigurno ne može da se desi. A to je ono baš najgori scenarij bio. Gde je bio građanski rat i brat protiv brata, svašta je tu bilo, bilo i bombardovanja. I svega, to je bilo još od 80-ih, uništenje zemlje, raspada, mnogi su otišli, mnogi smo pokojni, svi znamo, imamo i prijatelji i drugare koji su pokojni, mnogi su otišli u Ameriku, a ovog puta pozdravam Marka Ćirića iz Amerike, iz Čikaga, rekao bih, gleda Balkan Info, iz dijaspore, dosta ljudi gledaju, radi u Čikagu, kao, ako im da me pozdraviš, pa evo, pozdravam za ovog puta. Pridružujem se da pozdravim, eto, pozdrav za sve Srbe u Čikagu. Za sve Srbe u Čikagu. Pitao sam ljude iz Amerike, imam dosta, radim sa klijentima i pitao sam iz Amerike, kako u Americi? Je li ti loš? Kako su Amerikanci prema tebi? Naš je posao, dobro mu je, dovodi sestru, dovodi brata, dovodi celu porodicu. U Čikagu koliko živiš Srba? Koliko živi Srba? Koliko živi samo u Americi Srba? Ja mislim da će tu biti neko udruževanje mentalno, sad se vodi mentalan rat, još uvek malo ono negde gde je gusto more, one da bi potrošili oružje da malo i to, ali tu se vodi mentalni rat, da se vidi šta će narod odluči. I tu i Amerikanci puštaju informacije, i Rusi sad možda će malo oni da pojačaju informacije, da budu opasni, jer Rusija je i Vodolija. Revolucionarna komunistička zemlja promenila se, simbol Vodolije, i sad Pluton ulazi u Vodoliju, tako da Rusija tek sad može da bude opasna, ali na jednom mentalnom nivou. Ovo će ti biti pobune među ljudima, gde će ljudi među gradovima, bit će dizanje ljudi, možda će biti revolucija, čitava jedna nova država će biti na internetu, bit će na internetu, prevazićete se te granice između ljudi, počet će ljudi da se bune, dizit će se, ne može, toliko je svest jaka da ne može tu da izbije taj neki divlji rat, nego može da bude ili će svi da budu isprogramirani, ili će biti nova podela sveta. Koliko smo daleko od kompletnog programiranja? Pa ja mislim da to kompletno programiranje ne može nikad ni da bude. Mi smo sad ovde tu, blizu programiranja, ali da ti moraš da bi se odprogramirao, ti moraš da saznaš da si programiran. Šta ja mislim? Ja mislim da je u stvari svest ljudi se na neki način diže i što se više diže svest ljudi, vidi se da sve je isto i bilo. Uvek je i ranije bilo manipulacije sa ljudima, i sve samo što ljudi nisu vidjeli. Sad ima informacija, ljudi u stvari vide šta se dešava, a sve se u stvari, sve je isto. I ranije je bilo isto manipulacije i u prošlom veku. Evo šta je bilo u Africi. Šta misliš u ovoj Africi u prošlom veku da su pitali da li ima šanse da nas Bog spasili? Evo u Africi niko nije interesovalo, ništa. Pa u Africi kao da se nije promenilo puno situacije. Kao da uvek imamo ta neka crna mesta na planeti gde svetlo ne zalaze. To je lekcija, takav je nivo crnci. Sad, možda su oni došli iz Marsa ili otkud znaš, od negde. Takva je lekcija, takva je karma tih naroda. Koja će i nas zahvatiti, nismo mi izdvojeni od crnaca, zato što mi nismo crncima ili obraćali pažnju, tako ono kasnije neće, ali ne može belcima, ne može ovde taj deo Evrope, ne može toliko, nego će opet taj siromašne zemlje da stradaju, neće situacija uopšte da bude neke velikih promena što se tiče Srbije.
Evo da te pitam samo još jednu stvar. Sad kad si rekao da je to crno stanovništvo u težem položaju, da li postoji mogućnost da se neko od nas Srba u budućnosti reinkarnira kao crnac ili samim tim što smo belci već smo prošli taj stadijum? Postoji mogućnost. Kažu da postoji isto mogućnost i sve da se rodiš i kao crnac. Ali uglavnom mi ovi koji smo u Evropi, gde je taj evropski deo, to su ljudi koji su uglavnom zaslužili neku bolju karmu. A ovi koji tek se prilagođavaju, koji tek dolaze, oni se rađaju u tim nekim siromašnim zemljama, pa moraju da prođu malo lov, pa malo odnos s ljudima dok se ne nauče, pa posle prelaze u drugu zemlju, razvije im se mozak i onda dolaze do tog nivoa belih ljudi. Mada ti imaš i crnih ljudi, isto inteligentnih, i sad je sve pomešano. Oni hoće i da pomešaju malo rase. Razmišljao sam to isto, novi svetski poredak, i to, pošto je na dugo dubljem nivou, dešava se promjena zemlje i pričaju da ono kao zemlja prelazi u petu dimenziju ili nekako u neko drugo stanje. I da bi se prešlo, ti vidiš da i oni isto izbacuju meso. Onda upozoravaju nas kad je bila ova korona. Imali smo vremena i informacije i sve, znači nežno nas upozoravaju da se opamete ljudi, da preuzmu zdravlje u svoje ruke, na neki fini način, evo, nema više poverenja u bolnici, vidite šta je bilo, preuzmite. Ne, ništa nije se desilo. Sama situacija se poklapa sa kretanjima tih nekih globalnih dešavanja, a oni idu u korak s tim, izbacaju meso. Oni ne mogu da kažu, kao ne smete više da jedete meso zbog nekih duhova životinje ili zato što mi prelazimo u petu dimenziju, nego jednostavno izmišljaju nešto. Hrane ima, znamo i mi sami da ima. Onda uvodi se, po tom kosmičkom uvodi se, cela zemlja mora da se udruši. Idemo u neki viši nivo, ulazimo u dobu vodole, gde će se svi udružiti, spojit će se u jedan sistem. Ti kad pogledaš realno i u sistemu, kad su narode između sebe, crnci u svojoj zemlji, crnac, njegov sunarodnik, on je lošiji vladar nego neki tamo stranac koji dođe poput crnice. Znači, možda kad bude novi svetski poredak po njihovom, to je njihova verzija novog svetskog poredka. A pošto nije niko drugi ponudio drugu verziju svetskog poredka, onda će verovatno oni. Kao da dođe neki anđel i neko božanstvo i kao, ajmo ljudi, na vama smo dali, šta ste uradili, prelazimo na neki novi nivo, mora da bude nivo telepatije ili nekog povezivanja na duhovnom nivou. I oni kao, pa gde ćemo mi da damo ljudima telepatiju na duhovnom nivou, daj mi to da odradimo na neku jeftiniju varijantu, da mi njih povežemo na internet, sve, a da mi imamo i tu još kontrolu, još i da naplaćemo, i da ih povežemo, svima će biti bolje, i opet da prolongiramo, da prolongiraju njihovo trajanje još neko vreme. I oni to produžavaju, jer i oni su svesni tih globalnih, da ne mogu oni, da znaju psihologiju i te stvari dublje od nas. I onda oni idu, kao izbacuju naftu. Oni su imali električne automobile i pre 100 godina. Evo, vidimo ovde trole u Beogradu, kad su bile, da su ostali trole i tramvaj, da nije bilo ovde drugih, Beograd je bio čist. Zato je i ona elektrana bila tamo, Obrenovac, povezana, zato što treba struje za trole, za sve. Tako da u neku ruku ovi iz novog svetskog poredka, oni su neke boge, postiče kreativnost, budi kreativan, makar i u negativnom. Ali iskreiraju nešto i oni kreiraju, evo, ovo je naš verzija i sad oni su takve kakvi su, da li su negativni, da li su iskrivljeni, i oni furaju svoju priču, ali rade nešto. A mi? Mi ne radimo ništa, čekamo da siđe s neba neko da, ili Rusija. Pa kad je nama Rusija pomogla? Ona Rusija može na globalnom nivou malo da zaustavi ta zbivanja i da ih blokira Ameriku i malo je da nas malo oni ostave na miru, da popušte, i to je to. Znači, mi smo za Rusiju sitni. Jeste, oni pričaju neki tamo iz Rusije, Srbije, ovo, oni su se, mi smo odigrali veliku ulogu da se Rusi probude i sve to.
I mi, nama će zaštiti, ali da nema nama pomoći ni od Rusije i Amerike, a i ti kad pogledaš i te velike zemlje, kad utiču, one su velike sile, ali kad one na teritoriju treba da siđu, opet su tu ljudi moraju da budu, da ih dovedu, pa da oni između sebe da se bore, da preuzmu na fizički način, ne može. Evo vidiš Rusija u Ukrajinu koliko je veća, pa ne može ipak. Mogu oni da unište celu Ukrajinu, a onda su oni uništili. Palo mi na pamet zašto oni neće da bace atomsku bombu i da budu neke malo jače naoružanje, zato što Ukrajine hrani pola sveta. Uništit će hranu, nema šanse. I radijacija neka tamo. Tamo ono vlasnici, tamo u Holandiji, znam u Holandiji koliko su vlasnici u Ukrajini. Trećina Ukrajine Holandska. Tamo sada cveće, pokupovali zemlju i sve. I oni će da čuvaju taj deo, verovatno taj polovinu Ukrajine. To će biti rasce, pola pola. Pola Ukrajine, pola ovako, i tu će možda sad opet neki zid, kao Berlinski zid, da prave, ali će vremenom kako ide situacija ljudi da se mešaju, da se buni sa svih strana revolucije, i to će biti sasvim možda neki nov način izbora, da više neće biti ni predsjednika ove kao što su bili, nego će biti sasvim nešto drugo, nezamislivo. Pa eto, pričat ćemo i pre nego što dođe ta vremena. Tebi hvala puno na ovom razgovoru, prešli smo dosta tema i stvarno imaš jako originalno viđenje i autentično, što je retkost danas. Hvala ti na lepim rečima. Evo, ja bih za ove, svi koji gledaju ovu tvoju emisiju, ti ostavi mail ili mogu tebi da se javi na mail, a ti ćeš proslediti, imaju jedno besplatno pitanje iz horarne astrologije ili iz natalne, ali mora da postave pitanje. Preko tebe kontakt, čisto kao pokazatelj dobre volje. Hvala ti na tome, tako da ćemo to rešiti. Poštovani gledaoci, hvala i vama na pažnji.